Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Krabovoja, dobrodošli u polje večnosti, večnog zdravlja i večnog stvaralaštva. Naša današnja tema je gastritis i to obradit ćemo i akutni i hronični gastritis. Gastritis je u stvari upala želudačne sluznice, a u nekim slučajevima može biti i dubljih slojeva, dakle zidova želuca. I sad ćemo mi tu temu da obradimo. Veoma je lako da radite sa ovim što ću vam danas pokazati. Budite uporni, treba da imate rezultate vrlo, vrlo brzo. Neko ko je već odradio dosta na sebi imaće rezultat za 5 minuta, neko ko tek kreće da radi na sebi treba će mu možda malo duže, dan, dva, tri, i onda radite do potpunog samoisceljenja. Pre toga da vam kažem da je upis za licencu je krenuo, možete se prijaviti, prethodno popunite upitnik sa ovoga linka, ovaj link ćete imati ispod ovoga klipa. Znanje koje ćete dobiti menja i vas i vaš život iz korena. Vi postajete konstantno srećna osoba koja može sve da stvori i normira u svom životu i životu svoje porodice. Ono što je meni najveća dobrobit onoga ko prolazi temeljne obuke, to je postojana radost. I tu radost vam niko i nikada ne može oduzeti. Znate, kad sam gledala skoro jedan klip kao pa šta muči najbogatije ljude na svetu, oni plaćaju silno, silno bogatstvo ovim najvećim koučima svetskim da ih nauče da budu srećni. Oni kažu imamo sve, imamo zdravlje, imamo pare, imaju čak i dobre porodice, mada je kod njih već poznato da su im porodice u rasulu, ali ovaj klip što sam ja slušala je kaže sve imamo, ali sreću nemamo. Nemamo sreću u duši. Znači, govore o duši, a ne znaju da rade sa dušom. E, vidite, ovo učenje unosi trajnu radost u život i nema ništa lepše od toga. I naravno da rastete i duhovno i materijalno, i to je važno. Znači, link vam je ovde, piše vam ovde uspeh100%.lpages.co/kosalinija-obuka-za-predavače/, znači to imate ispod ovoga klipa. Dakle, rekli smo šta je gastritis, upala želudačne sluznice i za to je brojčani niz 548-5674. Za akutni gastritis imamo broj 456-7891, a za hronični gastritis je broj 548-9120. Dakle, šta vi treba da radite? Da radite koncentracije nad ovim brojčanim nizovima i plus da zapišete ove brojčane nizove, naravno onaj koji je vama potreban, konkretno zalepite na želudac. Ja vam preporučujem da to zapišete onim tankim flomasterom 0,5 na flasteru. Znači, kupite u apotekama onaj koji se vama dopada, uži, širi, šta god želite. Nemojte pisati krupnim brojevima, jer onda vam treba veća širina flastera i to pali kožu. Gledajte da to zapišete što sitnijim brojevima, da je ta površina flastera što manja i da vam ne pali kožu. Ispišite to na nekoliko mesta, ukoliko baš imate veliki problem, i to neka stoji na vašem telu do potpunog rešenja problema. Kada se kupate, a to slučajno spadne, onda opet napišite, jer nekako se pokazalo da sve što se po stomaku lepi od tih flastera da vrlo brzo pada, a postoje regije tela gde kad zalepite flaster sa brojčanim nizom ne spadne ni posle 5, 6 ili 10 tuširanja. Dakle, nađite način kako ćete ove brojčane nizove stalno da imate na telu, odnosno da telo ima dodir sa tim. Jedan od lakših načina je da uzmete par belih majici i uzmete
flomaster za tekstil, znači koji se ne pere u vodi i za trajno će ostati brojčani nizovi na poleđini ili u unutrašnjem delu majice, a to će direktno biti do vašeg tela. I onda ne morate stalno da ispisujete ove brojčane nizove. Tako su se mnogi snašli i sebe iscelili. Pa to vam važi i za sve bolesti, recimo trupa, gde uvek nosite majicu sa tim brojevima, ili žene kad imaju problem sa jajnicima, matericom, bolovima u tom donjem delu trbuha, onda na svim gaćicama ispišu brojčane nizove, a videli smo da ko ima problem sa repnim delom kičme, da takođe ispiše te brojčane nizove sa tim flomasterom koji ta boja koja nije periva, znači to vam ostaje za trajno i onda ne morate da se mučite da stalno ispisujete ove brojčane nizove, ali to nekada bude dosadno. Zašto je važno da ovaj brojčani niz ili sva tri ili jedan, koliko hoćete, vi možete neke druge brojčane nizove da zapišete, recimo od ovih sigurno nećete uzeti sva tri, uzet ćete dva, gastritis i akutni gastritis, ili gastritis i hronični gastritis i možete uzeti brojčani niz za celo telo, to isto imate na ovom YouTube kanalu, tako da i to možete da iskoristite, da napišete, možete uzeti i brojčani niz za 100% rezultat ili već ono što se vama dopada, ili brojčani niz direktan kontakt sa Bogom 11981. Dakle, sami uzmite brojčane nizove koje želite da ispišete i to lepo ispišete na 5-6 recimo majici koje ćete nositi ili lepite direktno na telo. Izaberite način kako ćete to da radite. Akutni gastritis, evo vidite ovde brojčani niz, to je bolest višestruke etiologije uzrokovane hemijskim, mehaničkim i toplinskim i bakterijskim uzrocima usled kojih dolazi do distrofično-nektoričnog oštećenja želudačne sluznice i razvoja upalnih promjena na njoj. To kaže Grabovoj u svojoj knjizi, tu gde je dao ove brojčane nizove. A hronični gastritis se u stvari ogleda u hroničnoj upali sluznice, a u nekim slučajevima i dubljih slojeva, znači zidova samog želuca. Tako da znamo u stvari šta radimo. Sada ćemo raditi koncentraciju bez obzira da li, evo vi možda imate ovaj problem, daj Bože da ga nema niko. Radimo za makro spasenje svih i unosimo vibraciju potpunog isceljenja u kolektivnu svest. Znači radimo svi zajedno, evo 3 minuta, po minut radimo sa svakim brojčanim nizom, trudite se da to bude iz stanja radosti, da gledamo u brojčani niz celokupno, recimo gastritis 5, 4, 8, 5, 6, 7, 4. Gledate ceo brojčani niz u belo-srebrnoj boji ispred sebe. Ili gledate na ekran i kažete, radim za makro spasenje, da svi imaju potpuno zdrav želudac po normi Boga, pa i ja i članovi moje porodice. Možete gledati cifru po cifru, dakle 5, 4, 8, 5, 6, 7, 4, možete gledati od pozadi 4, 7, 6, 5, 8, 4, 5, možete gledati od sredine 5, pa ići recimo udesno 6, 7, 4, pa onda ići ulevo. Znači od ove srednje petice kažete 5, 8, 4, 5, možete taj brojčani niz bukvalno postaviti unutar sebe, unutar želuca i tu raditi koncentraciju. Dakle, ko ima veći problem, taj treba da radi koncentracije. Kada radite unutar sebe, tada ne postoji pritisak kolektivne svesti i radite mnogo brže, mnogo lakše i kako vam je brže upravljanje, efikasniji ste i dobijate brže rezultate. I hajdete sada ovo da uradimo. Vi ispod klipa napišete kako ovo upravljanje prošlo kod vas. Znači, uvek radimo za makro spasenje, da svi budu zdravi, pa i mi i članovi naše porodice. I ovim upravljanjem
Ponovit ću još jednom, mi unosimo trajnu vibraciju iscijeljenja u kolektivnu svest koja će se širiti večno. Dakle, svi oni koji dolaze posle nas i primenjuju ove brojčane nizove dobijat će mnogo, mnogo brže rezultate, a nama to jeste cilj da ljudi dobijaju brže rezultate, sve brže i brže i da krenu da upravljaju, da imaju poverenja u sebe i u to šta oni sve mogu da postignu. Dakle, to je jedna fantastična stvar u ovom učenju, što svako može sve da postigne, samo je pitanje koliko će uložiti napora da stekne ovo znanje, jer i kad steknete znanje, to može biti samo nešto što je u vama ili slovo na vašem papiru ako ste zapisali nešto od ovog. Ovdje je bitna primjena. Primjena je moć. Znanje kada imate, to je pasivna kategorija. A primjena je aktivna i rezultat koji ćete dobiti, to je ono što raduje vaše biće. Silno vas raduje. Znači, znanje kroz praksu primjenimo i imamo rezultat. I tako rastemo. Hajdete sada da uradimo ovu tehnologiju svi zajedno. Za regeneraciju svih organa u telu čoveka, tu imate brojčane nizove, obavezno ove knjige nabavite, možete ih staviti na bolna mesta i bol nestaje i leči čoveka do uzroka. Ukoliko zaista imate malo veće probleme sa organima, onda je potrebno ne samo da zalepite brojčane nizove, da stavite knjige na bolna mesta, već i da radite koncentracije na dnevnom nivou, sami ćete odrediti koliko je to vama treba, da li je to 20 minuta, 15 minuta dnevne koncentracije, pola sata,
a koliko vam treba, recimo vi želite što pre da budete zdravi, onda ćete odvojiti mnogo vremena na dnevnom nivou do postizanja tog stanja koje je vama neophodno. Dakle, ove dve knjige obavezno nabavite. Nabavka ide na +381 6072529929. Na ovu ponudu Glas srca, paket ponude je 5 seminara vrednosti 650 eura. Ja sam dodala još 3 seminara koji su vrednosti 1170 eura. 3 seminara još po 390 eura. Poklon su i dve knjige za ove dve poklon obuke. Dakle, obrazovni sistem i Hieroklus, to su ove dve knjige, da možete da pratite ove dve prakse, obrazovni sistem Grabovoja i Hieroklus. Dobit ćete 21 dan grupne prakse uz pribore PRK1U i tu je vrednost 8400 eura. Dobijete i tri individualne konsultacije, jedan na jedan, i to je poklon. Dakle, ovde dobijate vrednost od 11.550 eura, vi plaćate samo 300 eura, dakle uz dve poklon knjige, tri individualne konsultacije, 21 dan grupne prakse i dve obuke, obrazovni sistem koji je jako bitan da odradite to, da skinete za sebe i za svoju decu sve ono što vas koči u životu ili vašu decu, a naravno da je ovo bitno i da se udaju i ožene, udaju ćeri, ožene sinovi i da dođu deca, da dođu unučići. Dakle, bitno je zaista znati kako raditi s ovom knjigom obrazovni sistem, jer ona donosi potpune rezultate, naročito u tome da dobijete dečicu, večnu dečicu u vašem domu i da se silno radujete. Dakle, oni koji su pre uplatili ovaj seminar, oni će takođe dobiti ovih 8 seminara i sve ono što su već i dobili. Dakle, prijavite se na uspeh100%@gmail.com ili na +381 6072529929 i takođe i ostale knjige možete nabaviti preko ovoga broja telefona. Rekla sam vam već da ako hoćete regeneraciju bilo kog dela tela, da eliminišete bolove, imate knjige koje mi skraćeno zovemo tkiva 1, tkiva 2, pa i možete. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Za knjige i seminare možete pozvati na +381 6072529929. Naravno, želim i vama i sebi i celom svetu da uvek imamo normirane hemijske elemente u svom telu, ali po ovoj večnoj matrici. Ne po ovoj matrici dosadašnjoj koja je vodila ljude u bolest, starenje i odlaske, već po novoj matrici. Ovo su novi hemijski elementi po prvobitnoj matrici Boga, odnosno po večnoj materiji Boga, koji imaju sasvim drugačiju atomsku strukturu i atomsku masu. I to je Grabovoj u svojim delima opisao. Zato možete uzeti knjige i čitati ukoliko vas to zanima. Poljubac svima!